ja i sada znam gde se mi nalazimo i bit će teško sigurno. Ja sam to rekao i pre početka prozora, rekao sam da je naša situacija alarmantna, da mi ne možemo da računamo na sve igrače, da ne kažem najbolje, a imamo nedovoljno vremena za bilo kakve pripreme, to se videlo večeras. Sigurno, bilo je tu i dobrih stvari, bilo je i naših grešaka i grešaka trenera, ja toliko loš trener nisam, ali, kao ko kažem, uigrati jedan tim za tako kratko vreme sa igračima koji dolaze iz različitih klubova, sa željom da igraju za reprezentaciju je praktično, a igraš protiv Belgije koja stvarno je igrala čitav utakmicu na visokom, košarku na visokom nivou. Ta uigranost, to Belgija ima. Mi to, nažalost, nemamo. Pokušali smo da velikom angažovanju igrača da to na neki način kompenzujemo, međutim, nije nam uspelo i ostaje nam da vidimo, moramo da vidimo kako ćemo dalje. Kako ćemo dalje, vidjet ćemo. Morat ćemo da svi zajedno razmislimo i ovi koji su ovde i oni koji nisu ovde. Ja sam rekao da ne možemo da izađemo samo zbog toga što smo Srbija i vi ste videli sa kakvom konfidencijom i samopouzdanjem su Belgijanci večeras igrali protiv nas. Oni se nisu uzbudili nijednog trenutka, bez obzira na našu želju i tako dalje, koja nije maljkara, ali potrebno je verovatno još nešto više od samo želje. Ako želimo da idemo na svetsko prvenstvo, jasno je, mi sada moramo svaku utakmicu, kao da je praktično zadnja utakmica, da dobijemo. Treba se pripremiti za to, imat ćemo mogućnost da ćemo duže da radimo i da se pripremimo za te dve utakmice, kažem u zadnju nedelju avgusta i da probamo da to prvo jednu, pa onda drugu utakmicu da pobedimo, onda dolazi evropsko prvenstvo, pa posle toga o tom potom.